Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, ja sam Nandi, ja me tu sa novim videom. Danas ću vam pričati o jednoj drami koja se desila dosta davno, ali je pre tipa 2 godine opet oživela, pa onda opet više nije bila živa. Pričat ću vam o odnosu između Nicki Minaj i Miley Cyrus koji je jako čudan i meni je ovo jako zanimljivo, zašto sam ja u ovom periodu bio ekstremno veliki fan Miley Cyrus, ne znam da li znate to vezano za mene, ali ja sam u 2013, 14 i 15 prolazio kroz tu fazu da sam voleo Miley Cyrus više nego išta na ovom svetu. Tako da, jako će mi biti zanimljivo da se vratim u tu eru sada, da vam pričam o tome. Vama ako se dopadne video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal i nemojte zaboraviti da me zapratite na još jednoj društvenoj mreži, a to je, šta mislite šta? Instagram naravno, i kad sve to odredite, pošto znam da definitivno hoćete, sada lepo možemo pređemo na video. Svi znamo da je Miley ranije bila Disney zvezda i čak sam snimao ceo video o toj njenoj karijeri, kako je bilo na Disneyu, kako se ona oslobodila od njih i kako je zapravo postala ono što ona jeste, što je sad slobodnija naravno i krenula je svoju karijeru da vodi kako ona želi da vodi. I pošto je krenula, eto, ta 2012. godina kad je ona bila skroz free, to je bio njen Halloween gde je ona uživala i za taj Halloween u oktobru je ona odlučila da želi da bude Nicki Minaj. I sada nije se znalo da li su njih dve u dobrim odnosima, kao to su oni momenti kad se oni samo na award showima pozdravljaju i to je nešto što mi ne znam da li one sad sede kod kuće i druže se zajedno, jer nikad se nije ništa tako dešavalo između njih. Uglavnom ona je odlučila da bude Nicki i bila je Nicki i stavila onako kao napravila veliku dupu, veliki sis, sve, pošto Miley nema veliku dupu i veliki sis, i stavila je periku, rašminkala se i okačila je sliku u tome i tagovala Nicki i napisala Stupid Hoe. Fun fact, mi jako zanimljivu priču za tu pesmu. Ja sam kao mali obožavao pesmu Stupid Hoe. Zajedno sa mojim društvom iz ulice što smo se tu družili. I ja sam išao na privatne časove engleskog i ja sam smarao sve profesorke koje postoje u toj privatnoj školi engleskog da mi objasne šta zapravo znači Stupid Hoe, zato što oni sve vreme cenzurišu Hoe kao neka psovka, a ja na internetu kada ukucam to, meni izađe samo kao motka. I ja sam bio kao, kakva glupava motka, to nema smisla. I tako sam smarao sve jednom su bili u fazoru, ne znamo da ti kažem, nikad mi nisu rekli i to je onako takav transfer blama, ali nema veze, jedna jako dobra priča koju imam iz detinjstva. Nicki je posle toga kada je videla da je Miley zapravo bila ona, izjavila na nekom talk show kao, ja sam kao za Halloween trebala da budem Miley, to je bio naš plan, ali nikada nije postojala nikakva slika nje da je bila zapravo Miley, tako da ne znamo šta se tu desilo, ali okej, bar imamo neki dokaz da su se malo družili. Mnogi ljudi su počeli da porede Miley sa Nicki Minaj kada je ona ušla u svoju bangers eru, zato što je počela pravi više hip-hop, trap muziku i da koristi producenta Mike Will Made It, sa kojim Nicki sarađuje stalno i svi su bili u fazonu kao Miley sada hoće da bude white Nicki Minaj, Miley sad hoće da bude neki rapper, trapper, hip-hop, pevač, ovo ono bla bla bla, na šta je Miley komentarisala kako je se jako ne sviđa to što je ljudi govore kako ona uopšte ne pokušava da bude kao white Nicki Minaj i ona samo jako voli hood muziku, ali to nije ono što je njoj na prvom mestu, njoj je na prvom mestu to da bude kao vocalist i singer, zato što pre svega jako dobro peva i sve to. To se nije pominjalo do prošle godine, ali konstantno su ljudi na TikToku uzimali pesmu 23 od Miley i bili u fazonu kao kako je ovo cultural appropriation, ali s druge strane jedan od najboljih cultural appropriation koje smo ikada imali. Da li ja smatram da je to cultural appropriation? Ja mislim da postoji velika razlika između appreciation i appropriation, zato što Miley ništa loše ovim nije pokušala da uradi i to što je malo ghetto hood pesma ne znači da je ona automatski pokušala da promeni svoju boju kože ili da bilo koga vređa ili da uzima nešto što je tuđe. Takođe sarađivala sa toliko ljudi koji su zapravo bili crnci. Appreciation zato što voli tu muziku, poštuje njih isto i sa njima je napravila nešto tako. 23 pesma je takva hitčina i obožavao sam kad sam bio mali taj spot, znam da sam uzimao delove iz tog spota i izrađivao na majici. Mike Will Made It je jednom prilikom odlučio da na svoje društvene mreže okači sliku sa Miley i sa Nicki kada su zajedno bile u studiju, znači njih troje su se slikali zajedno i on je to okačio na društvene mreže i napisao je u opis Beauty and the Beast i posle toga su krenuli tračevi kako će njih dve da izbace zajedno pesmu, što je Nicki posle toga komentarisala da je postojala potencijalna pesma koju su mogle da izbace, ali ipak im se do kraja nešto nije svidelo pa su odlučile da ništa ne bude od toga. Dolazimo sad do Wrecking Ball rekorda za 24 časa za spot, zato što svi znamo da je Miley kao buknuo gola u tom spotu, ono na Wrecking Ball leti gola, uglavnom jako emotivna pesma, ali je šokantan svima bio spot jer kao ono Miley skroz gola i to je odborilo prvo rekord i nakon toga je izašao spot Anaconda od Nicki Minaj i onda je Nicki oborila rekord, što je Miley prokomentarisala kao u fazonu I can bring that body, I can bring that wrecking ball, but I can't bring that ass, kao congratulations Nicki, bravo, ovo ono. Ništa loše nije mislila tim komentarom i skoro su bile okej u tom periodu i u februaru 2015. godine su zajedno sedele na Grammy-ima, što je dokaz toga su zapravo
dobre. Kada su izašle nominacije za VMAs Video of the Year, Nicki nije bila nominovana. Ovde počinje ona drama što je Nicki imala sa Taylor. Ako se sećate, pričala sam vam u nekom videu o tome, nisam siguran u kom, ali pričala sam vam. Kada je Bad Blood i kada su Wrecking Ball valjda bili nominovani za Video of the Year, a Anaconda nije. I Nicki je naravno krenula u fazonu da, kao, ove pesme koje bore sve rekorde ne budu nominovane, da, kao, vi dovedite samo likuše koje su mršave, žgoljeve, ovo, ono, bla, bla, bla. Ja koja pokušavam da budem empowering prema drugim ženama koje imaju različite oblike tela, ovo, ono, bla, bla, bla. Meni nemojte date nikakvu nominaciju. Stoji da nije fair da i ona koja je oborila rekorde i sve to ne dobije tu nominaciju, dok drugi koji su oborili rekorde i sve to. Opet da ona sad individualno napada Miley i Taylor zbog toga kao da su njih dve krive za celu tu situaciju, to je ono što nije okej. I to je ono što je izazvalo celu dramu koja je počela između Miley i Nicki Minaj. E sada, Miley je odlučila celu ovu situaciju da prokomentariše kad su je pitali mislim, novinari, naravno, i bila je u fazonu kao, ovo čak nije bila ljutnja, da je bila ljuta, ona bi rekla kao, ljudi, jako sam isfrustrirana zato što postoji veći problem, ti si ovo sve napravila da bude vezano samo za tebe, not to sound like a bitch, ali to je kao u fazonu, ja nisam dobila svoj Grammy, ako ti je stvarno bio problem to vezano za rasu i zato što si želela da budeš empowering za ljude koji imaju različita tela, nisi morala to da napraviš kao da je vezano za tebe, već da kažeš da postoji veći problem i da objasniš zašto takvi spotovi treba da budu zapravo nominovani. Ono što sam pročitala je previše zvučalo kao Nicki Minaj, što kao svi znamo da Nicki Minaj nije toliko fina. To nije bilo lepo što je rekla. Mislim da postoji mnogo lepši način da se priča sa ljudima. Ne moraš da započiniš odmah rat između pop zvezda zbog toga što ti nisi nominovana, ovo ono, bla bla bla. To je ono što je Miley rekla novinarima, što je posle toga ona malo demantovala kao da nije bukvalno tako mislila, da nije tako ispala, doduše ona ništa pogrešno nije rekla. Rekla je da je Nicki ovu celu situaciju kao okrenula na sebe i videla se da je to uradila zbog ljutnje zato što ona nije dobila tu nominaciju, ne zato što generalno postoji problem u svetu i zato što treba da se širi svest u svemu tome, ne, nego zato što je neko drugi dobio, a ona nije. Da je rekla, mislim, na drugi način, naravno bi ljudi to bolje razumeli i da onda ne bi došlo do ovih problema. Sam event je bio jako haotičan i ovo je definitivno, ali definitivno bilo onako kao neplanski, nisu znali, ništa nije bilo namešteno. Kada je Nicki dobila nagradu za hip-hop video godine za Anacondu, izašla je na binu i počela je priča tako o problemima koji postoje u svetu. I na kraju je došla i rekla kao, now back to this bitch that had a lot to say about me the other day in the press. What's good, Miley? And now, back to this bitch that had a lot to say about me the other day in the press. Miley, what's good? Hey! To baš onako besno kao u fazonu, ti si nešto pričala o meni u novinama pre neki dan, kao a šta je problem? I to baš je kao njena faca, sećam se u tom momentu je delovala kao da će da je prebije, kao da će da dođe tu. I Miley se izgubila, Miley nije znala šta se dešava, čak ima kamera onako sa strane koja je snimala da je ona bila u fazonu kao This bitch that had a lot to say about me the other day in the press. Miley, what's good? Hey! I rekla je nešto kao, znaš da svi mi pričamo sa novinarima i znaš da novinari to okrenu onako kako njima to odgovara, bla bla bla, congratulations. We're all in this industry, we all do interviews and we all know how they manipulate shit. Nicki, congratulations, already started. Doesn't mean that the voting is done. I kako znamo da to definitivno nije bilo planirano, zato što kao F-bomb je bukvalno ostavljena na live televiziji, što se nikada ne dešava u Americi, pogotovo ne na award showima koje gledaju mlađa deca i sve to, a ovog puta nisu cenzurisali, nisu znali šta će one međusobno da govore o ono. Posle celog tog incidenta, ceo event je pauziran na tipa 20 minuta da bi se rešili problemi koji su postojali i tek onda su nastavili sa svim tim. A to nije stvar koja bi se desila da je nešto namešteno definitivno. E sada, Nicki je odlučila da objasni zašto je tako prokomentarisala to javno. Nije bilo kao u fazonu samo zbog te svađe koja se desila ranije, nego je rekla kao ja sam pričala o tako bitnim stvarima koje utiču na nas kao crne žene. Trebala mi jako velika snaga i podrška za sve to. Ti si stalno u spotovima sa crncima i stalno izvodiš crnce na svoju binu, ali misliš da kao nije bitno da se priča o svemu tome. Ako želiš full kao da uživaš u našoj kulturi, u našem stilu života, moraš s nama se družiš, da igraš sa nama, da twerkuješ sa nama, da repuješ sa nama, kao treba da brineš i o onome što utiče zapravo na nas, šta je fair, a šta zapravo nije fair, jer navodno je Nicki rekla kako je ona videla da Miley stoji kao dok je ona držala svoj govor i pričala o tim kao bitnim situacijama i da je zato osetila potrebu da
je prozove u javnosti, kao, i bila je već cijela ta situacija šta je Miley zapravo govorila o njoj u novinama ili zapravo nije govorila u novinama, ne znamo šta je tačno rekla, šta ne, dok s druge strane imamo i tu situaciju da je ona videla nju kako Miley bila u fazonu kao ovo ono i morala je da prokomentariše, odnosno da je prozove tako javno. E sada, ovaj beef nije tako nešto specijalno traja dugo, mislim kao sve je postalo okej, nakon nekog vremena njih dve su to rešile i u 2018. godini kad je izašla pesma Chun-Li, Miley se snimala kako igra uz tu pesmu, Nik je to repostovala na svoj Instagram i Miley je komentarisala kao what's good, što automatski znači da su njih dve okej i da je to njihovo kao what's good sprdnja međusobno, zato što to je ono postao generalno meme, ja bih rekao u cijelom svetu, da su svi u fazonu kao Miley, what's good? Mislim, svi to jednostavno rade u takvim situacijama jer znaju svi za taj moment, ono, jedan od najupečetljivijih momenta u VMAs istoriji ikada. Kada se drama nastavlja? Drama se nastavlja u 2019. godini kada je Miley izbacila svoj EP She's Coming na kom se nalazi pesma Catitude sa RuPaulom. Ovo je jedna od bez obzira na sve šta se dešavalo u Banger seriji, u Dead Pat seriji. Ovo je jedna od najskandaloznijih, ja bih rekao, Miley pesama zbog svega što peva u toj pesmi i zbog RuPaula, jednostavno sve šta se... E sad, jedan stih koji je ona ubacila u ovu pesmu je bio I love you, Nicki, but I listen to Cardi. I love you, Nicki, but I listen to Cardi. Jednostavno, pesma je tako rap. U rap pesmama znamo da ljudi često nabacuju tako činjenice koje ne moraju budu toliko relevantne za pesme, već samo budu kao ono fun, zanimljive. U tom periodu je bila drama između Cardi i Nicki. I Cardi na ovo nije naravno odreagovala, nije ništa prokomentarisala i bila kao ne mogu da verujem da slušaš i mene i nju. Dok je Nicki popizdela. I bila je u fazonu kao, ne možeš ti mene da prozoveš, ne možeš ti da diraš kraljicu muzike, ne možeš ti ovo, ono, bla bla bla. Kako je tačno prozvala? Odlučila je da na svom onom Queen Radio, koji je bio u tom periodu gde je svaki put rantovala, da isproziva Miley da je nazove a Purdue chicken, can never talk shit about queens. Kao prvo, ona je mene disrespektovala, odnosno nije me poštovala kada je pričala za neki artikl u magazinu, bez ikakvog razloga. Videla sam je kako Mike Will made it u studiju. She dropped the bomb, bukvalno. To je jedna stvar koju je rekla onako kao na radiju, koja je bila ljudima, mislim kao kakav god da je beef, takve stvari. Ali, s druge strane, opet kad razmislimo za Miley, to mi nije ništa toliko nemoguće i čudno, iako ta priča nikad nije potvrđena, nisu nastavili priču o tome, Miley nije dublje zalazila u to, Nicki nije dublje zalazila u to, samo je onako kao dropovala da bi ljudi počeli pričati o tome, a ne o ovoj drugoj situaciji. Što stvarno mislim da nije toliko bio nikakav problem i Miley kada je rekla I love you Nicki but I listen to Cardi 100% nije imala nikakvu lošu nameru. Mislim kao, ja lično ne vidim nikakvu lošu nameru u tome. I love you Nicki but I listen to Cardi. I got a new song on radio and it goes 5, 4, 3, 2, 1. That's right, it's a number one and I can't take it with me as a carry on. Samo mislim da je tako bilo kao jako bespotrebno. Pod broj 1, Nicki je poznata po tome naravno priča o velikim problemima i da širi svest o svemu tome što i treba da radi, ali s druge strane onda ispada kao jako veliki licemer zato što Nicki podržava i pravi mnogo velika sranja koja ne treba se podržavaju i koja ne treba se prave i prijatelje sa takvim ljudima koji treba budu u zatvoru ceo svoj život. Samo mislim da kao ako su bile okej i ako je sve bilo fino između njih, da line I love you Nicki but I listen to Cardi nije vredan toga da se kao vrati haos oko svega. Bukvalno nije. Očigledno nisu bile dobre, očigledno je to sve bilo kao samo za show da ona okači njen Chun-Li video koga boli uvo stvarno za to. To je to. To je to. To je to za ovaj video. Ja se nadam da je vama bilo zanimljivo. Šta vi mislite o ovoj drami? Da li vama deluje kao jako nepotrebno? Imam još dosta Nicki drama, tipa sa, ne znam s kim, ali znam da imam sa Cardi i ne znam s kim još, ali imam na ovom kanalu, možete naći slobodno. Imam neki Miley videe, tako da samo uđite na kanal, prelistate videe poznatih ličnosti i naći ćete i uživate. Obavezno ostavite like ako vam se dopao video i prijavite se na moj kanal. Rekao sam vam da me zapratite na Instagramu ako želite, slobodno uradite i to. Ovdje imate najnoviji video na ovom kanalu, ovdje imate playlistu sa ostalim celebrity videima gde su svi ovakve videi gde komentarišem drame, raskide, razvode, znači sve što možete zamisliti o poznatim ličnostima. Jako smešno, jako zanimljivo i vredno trošenja vremena na to, da vam kažem iskreno. To je to. Mislim da vrlo brzo vidimo u sledećem videu. Ćao se!